radila je transakcije, da je znala da će iz tih transakcija sada da snima klipove po sat vremena kako ti jedeš. Da li dosta realno? Zanimljiva stavka, ona pored svog posla koji se bavi i sve dan danas ona radi, dalje ona šef računovodstva. Radi odavde, naravno iz Srbije i najveća fora što je ona amaterski profesionalac što se tiče fotografije. Na njenom profilu možete vidjeti ekstremno lepe slike, ima fotoaparat, svoj vam tamo. Kako se zove na Instagramu? Iris Hmed, tako nešto. Ne znam ja tačno. Cool slike. Ali čekaj, ko je glava? Imate njen profil na YouTube-u Slovenska ljubav i ona snima 10k pratilaca. Bomba, svaka čast. Tako da se spojilo, njen osjećaj za kameru i za sliku je neverovatan. Gde ona vata kadrove, ja ne razmišljam više o snimanju, bilo čemu. To je super, možda se osloniš i radiš svoj deo. Bukvalno, znači sve. I nemamo nikakvih problema što se toga tiče. Poboljšali smo se sa samom aparaturom, sa samom opremom i sad to funkcioniše baš kako treba.